Osnovna škola Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi od sada će imati klima uređaje u svakoj učionici, jer su kompanije Coca-Cola HBC Srbija i trgovinski lanac Medius donirali 25 rashladnih uređaja jednoj od najvećih osnovnih škola u Srbiji, koju pohađa više od 1300 učenika. Tom akcijom i završiti ovu našu jubilarnu godinu. Na to smo posebno ponosni jer smatramo da je donacija izuzetno značajna za školu i da će poboljšati uslove rada kako nastavnika, tako i učenika. Prema rečima Aleksandra Prelića, direktora za upravljanje ključnim kupcima u kompaniji Coca-Cola HBC Srbija, ova donacija je primer kako sinergija odgovornog poslovanja i podrške zajednici može da donese pozitivne promene u društvu. Mi želimo da poboljšamo uslove za učenje i na taj način da omogućimo deci i mladima da ostvare svoj puni potencijal. Direktorka škole Aleksandra Adamović izrazila je zahvalnost na ovom velikodušnom gestu, naglašavajući da je škola od sada bolje opremljena za savremene obrazovne izazove. Sama klimatizacija učionica poboljšaće uslove za rad, izveći će se te velike vrućine, bit će lakše kako učenicima, tako i nastavnicima i onda će svi rado da ostaju u školi i neće se razmišljati o tom skraćivanju časova, tako da je ovo od velikog značaja i veoma smo zahvalni kako Mediusu, našemu trgovinskom lancu, tako naravno i Coca-Cola koja je sve ovo podržala. U okviru primopredaje donacije organizovana je i zajednička volonterska akcija uređenja školskog dvorišta u kojoj su učestvovali zaposleni u pomenutoj kompaniji i trgovinskom lancu.